Pos ljudi marali, dobrodošli u moj novi klip. Danas, braćo, radimo jednu reakciju. Znači, kažem, radimo reakciju na brata Adriana. Pesma Pronađite se. Traje, znači, neke dve minute. Znači, dve minutice traje. Ja sam već napisao, ide gas. Evo da je, znači, ima brdo komentara već do sad. Svi, znači, lajkujte pesmu. Ako dođemo do, tačnije, ako dođe do 100 lajkova, ide distrek. Čini mi se na baku, ja mislim, ili tako nešto. Ok, prošlo već minut klipa otprilike i idemo reakcija. Ja sam već čuo pesmu, ja sam bio na premijeri ove pesme. Ali ljudi, znate koliko je dobra stvar, znači moram napraviti jednostavnu reakciju, tako da idemo. Ej, ja, baci follow na Instagram, @Adriano YouTube, džaba je. Yeah, yeah. Svakom neš sere, svakom slavu bere. Rukate se za preglede, glumite neke legende. Sistemi isti, većina na crnoj mi listi. Buras, koliko ovo jebote, koliko je jebena matrica. Flow je do jaja isto i rime su mu top. Znači stvarno je, ne znam dalje, stvarno da im, vratno on pisao tekst, ja mislim da je. Ne znam da li piše tu uopšte, ne. Dobro ima tekst, ali ja mislim da je on pisao tekst, e sad matricu koju je radio, a jeste, evo ga, tekst Adriano, video, mix masteris. Dobro, znači on je radio tekst, znači tekst je iskreno meni do jaja, bukvalno je top. Nekad bili si bliski, sad pod ovim su vam kliski. Rukanje za lajkove, laganje za strajkove. Distrike na majkove, furate skrivene znakove. Buraz najduže na sceni, ajme u dišu spomeni. Kanali su vam slomljeni, za ovo niste bili spremni. Imam preglede stvarne, ne trebam platit reklame. Kanal slabo mi raste, ali vodi sam, odraste. Gameplay može, reakcije na to se lože. Buraz, top. Top, ovo si lud ako ne čuješ i ako ne lajkuješ, brat, iskreno. Buraz, top stvar, majke mi moje. A bukvalno je top stvar. Brate, svaka čast Adriano. Zna, znači show da gledaš, brate, znači brutalna stvar. Ide gas! Ubaci se u drame, to su ti isad pare. Yo. Prepatite na kanal, ako već nisliš. Džabaj. Jabaj. Tu sad ovaj vers, brat. Ja ga znalo ovaj, brat, Adrian. Jo, a skupimo 100 lajkova, radimo novu traku. Ti ste na baku. Na baku, eto, čuli ste, na baku. Gledaj sad ovaj. Uzmem kameru i snimam, radim, nikoga ne diram. 10 godina ja snimam, sve je moje, sve šta imam. Pa podam klip šta se cimaš, daj da vidim ak neš imaš. Znaš da mene voliš gledat, neću nikada se predat. Sve na kraju ću vas jebat, za šta od mene ćeš ti trebat. Shit koncert sad se gleda, a ja takvog znaš da nemam. Od A do Ž šta ti treba, tvoja mala mene gleda. Q&A daj me pitaj, like i sub ti isklikaj. Yeah! Brate moje. Nisam teo toliko, znači nisam stvarno toliko teo mnogo da zaustavljam pesmu. Jer jednostavno traje 2 minuta, brate, i zaustavio sam samo na nekim delovima da kažem samo nešto bukvalno. Ne znam, brate, tekst je do jaja, matrica je top. Ima neki glas, nešto baš da te onako vozi malo. Baš meni se iskreno sviđa, dosta je catchy pesmica i tako da ono, brate, iskreno, Adriano Buraz, mogu bi češće da praviš ovakve stvari, majke mi. Dosta mi sviđa, dosta, ono, vidi se da znaš oko tekstova, lepo da pišeš i to. Vratno ti je neki friend slagao ti mix i master, tako da, tu iskreno do jaja. Šta znam, brać, šta da ti kažem, znači imat ćete svi link u deskripciju do klipa, idite, bukvalno lajkujte i pošaljite pesmu i ostavite neki komentar pozitivan. Normalno da što iskreno i zaslužio brata Adriano ovo. Tako da eto, ne bi tu ništa više dužio, jer jednostavno nemam što više da kažem, bukvalno pesma top. Jedno čekam da se napravi taj dis, da vidimo kad se dođe do 100 lajkova, to ćemo brzo vjerojatno stići. Znači ja čekam to da vidim, brate, ja mislim da će to da puca bukvalno. Tako da ne bih znao više tu šta da vam kažem, znači, ono, ostavite subscribe
na Adrijanov kanal, zapratite ga na Instagramu, sve imate kod njega u opisu. A osjećam ja isto u mom ovom klipu ovaj link od njegovog kanala. Tačnije od ovog klipa, pa možete da se subscribe-ujete i da lajkujete sve živo, da ga zapratite sve. Znači, subscribe-ujete se isto na moj kanal. Zapratite me na Instagramu isto sve u opisu klipa. I to je bilo to, vidimo sljedeći klip. Pozdrav.